Petrovdan je jedan od 15 najvećih hrišćanskih praznika. Posvećen je svetim apostolima Petru i Pavlu, prvim propovednicima hrišćanstva i najbližim učenicima Isusa Hrista. Sveti apostol Petar bio je ribar po imenu Simeon. Kada je pošao za Gospodom, dobio je ime Petar. Prvi od učenika jasno je izrazio veru u Isusa. Posle silaska Svetoga Duha kao propovednik evanđelja, posle samo jedne besede u Jerusalimu, obratio je u veru oko 3000 duša. Propovedao je evanđelje po Palestini i Maloj Aziji, po Iliriku i Italiji. Sveti apostol Pavle rođen je kao Savle iz Tarsa, bio je farisej i gonitelj hrišćanstva. Kada mu se na putu za Damask javio Gospod, čudesno se preobratio. Na krštenju dobije ime Pavle i postao apostol. Na ikonama ova dva sveca predstavljaju se zajedno. Petar drži ključeve u ruci, a Pavle mač. Ovaj praznik u Srbiji se obeležava kao slava mnogobrojnih pravoslavnih porodica. Za današnji dan se vezuju mnogi narodni običaji i verovanja. A u našem gradu na Petrovdan se već tradicionalno održava vašar. Na ulicama našeg grada veliki broj tezgi koje su popunjene raznom robom. Od slatkiša, dečjih igračaka, garderobe, ručnih radova od vune i drveta, posteljine, u svakom slučaju za svakoga po nešto. A prodavci ko prodavci. Svako hvali svoju robu i očekuje kakvu takvu zaradu. Pa dolazimo često ovde, sad nismo bili zadnje 2 godine zbog korone i ovo. Sad smo bili prvi put od ove godine, imamo u septembru 21. Malu Gospojinu, a obilazimo dosta vašara. Užički region, tamo Bajina, Bašta, Priboj, Prijepolje, dole Nova Varoš. Kako ste zadovoljni sa prodajom? Pa nije nešto, ali šta da se radi, mora da se nešto raditi. Jel su vam vašari negde jedini izvor prihoda? Pa nisu, zaposlen sam. Ja prodajem sve ručne radove od vune, od malih uzrasta do velikih, do starijih ljudi i žena. Znači, od vunenih stvari ima sve živo. Imam lepe ručne radove od bele bukve, imam suvenire, imam grnčariju, uzimam iz Lakuse od jednog od boljeg majstora, Šunjevarić Pera, koji peče na struju i radim i u Banji Trepči i u Ivanjici, stvarno nemam nikakvih primedbi da mi se žale ljudi, sve kvalitet kod mene i nema bofluka. Kako ide prodaja? Pa išla je prodaja pre korone mnogo bolje, posle korona je malo sve usporila, osjeća se malo i ova kriza, malo se narod uplašio ove situacije rata i zime i svega, ali može bolje raditi, pa koliko bilo zaraditi, ne ležati i kukati. Su uglavnom naši kupci, ovo su sve naši proizvodi iz naše radionice, sve radimo mi, ručni su uglavnom. Dolazimo uvek u Požegu na vašar. Pa posjećujem sve vašare, moji najverniji kupci su deca i tako, bake, deke koje kupuju za ove mališane i tako, većinom taj dečji program. Kako ide prodaja? Može li se živi od vašara? Pa ja radim još u nekoj firmi, pa onda ovo je dopuna. Inače od vašara teško, ali kad ima još nešto pored toga onda može. Što se tiče vašara, tu i tamo, ima dosta naroda, kupovina ide onako, nije baš nešto, Bog zna, nije ni loše. A što se tiče, ovo je moja proizvodnja, bavim se s ovijem, imam ovo je dodatna delatnost, pomaže malo unučiće, sinove, snaje i tako redu. Praznik i lepo vreme po običaju izmamio je veliki broj posetioca koji polako razgledaju tezge i kupuju neophodne stvari za sebe ili svoje ukućane. Mnogi od njih prvo pitaju za cenu, pa onda gledaju kvalitet i naravno na kraju ono neizostavno pitanje može li jeftinije. Pa onda nije ni čudo što većina prodavaca svojim najvernijim kupcima smatraju decu. A mi smo se uverili i najiskrenijim i najmanje zahtevnim, jer njima kada se nešto svidi, oni ne pitaju za cenu. Pa stalno ih posećujem, kupujem svakakve stvari, na primjer šorceve, igračke i eto. Ja svaki put posjetim vašer kada je u Požegi i kupujem odeću za sebe i stvari. Ja sam kupio pušku i sad ću da kupim slatkiše i da jedem ih. Često posećujem vašer i dolazim sa mamom i tatom. Često kupujem puške zato što ih volim. Pa danas sam došla sa bratom i danas ću opet sa majkom i obično kupujem slatkiše i stvari neke. Volim da dolazim sa mamom, bratom i tetom i volim da kupujem stvari, bombone i igračke. Vašar je manifestacija koja okupi veliki broj ljudi.
Mnogi ove događaje iskoristi za susret i druženje sa prijateljima i poznanicima, mnogi da prošetaju ulicama grada, ali u svakom slučaju Vašar je mesto gde se skupljaju i stari i mladi, mesto koje ima tradiciju koja traje i trajaće.